Budući petaci bit će prva generacija osnovaca koja će imati tri nova predmeta. To su informatika i računarstvo, tehnika i tehnologija i fizičko i zdravstveno vaspitanje. Tako je barem predviđeno predlogom izmene nastavnih planova za više razreda osnovne škole. I tragom ove vesti krenuo je danas naš Slobodan Cagić. I Slobodane, šta si sve saznao? Majo, ta vest koju si upravo saopštila objavljena je jutros u Politici, potom su je preneli i drugi internet mediji, a ja sam tragom te vesti stigao do osnovne škole Marko Orešković na Novom Beogradu. Tokom celog prepodneva pokušavali smo da saznamo nešto više detalja o ovim izmenama nastavnih planova koje će se odnositi na više razrede osnovne škole od 5. do 8. Radi se zapravo o celokupnom programu o savremenjene nastave koju je na zahtev Ministarstva prosvete, nauke i tehnologije, ako se ne varam, obavio Zavod za unapređivanje obrazovanja i vaspitanja Republike Srbije. Oni su na tome radili 4 meseca i pokušali smo, dakle, kako rekao, da saznamo više detalja, no zbog ranije preuzetih obaveza ni u Ministarstvu prosvete, ni u Zavodu danas nismo uspeli da nađemo kvalifikovanog sagovornika. Ono što smo uspeli, dakle, da saznamo, to je da će se od septembra ove godine, ukoliko Naučno-prosvetni savjet Republike Srbije 11. aprila usvoji ove izmene, što će se verovatno desiti, u programu već učenika 5. razreda pronaći 3 nova predmeta. Ključna izmena je ta što će posle mnogo dilema informatika sa računarstvom konačno postati stalan obavezan predmet. Do sada je to bio izborni predmet u osnovnim školama. Doći će novi predmet koji se zove tehnika i tehnologija, koji će biti svojevrstan miks do sadašnjeg opšteg tehničkog obrazovanja i domaćinstva. I pojavit će se predmet fizičko i zdravstveno vaspitanje. Mi stariji se sećamo da se on upravo tako zvao pre nekih 40 godina, recimo kad sam ja išao u osnovnu školu. Dakle, proširit će se u programskom smislu predmet fizičko vaspitanje, ali će se smanjiti obavezan fond časova. Do sada su učenici osnovne škole imali 2 časa fizičkog vaspitanja i 1 čas izbornog sporta. Ta izborni sport sada će sa svim drugim izbornim predmetima preći u takozvane vannastavne aktivnosti koje će se u osnovnim školama odvijati po sekcijama. Dakle, od izbornih predmeta ono što će od 1. septembra ostati u skladu sa ovim najnovim izmenama nastavnih planova, dakle, bit će jedino veronauka i građansko vaspitanje. To je otprilike sve što znamo za sada. Uspeli smo nezvanično da saznamo da će ministarstvo podsticati u osnovnim školama vannastavne aktivnosti koje se tiču fizičke kulture, ali ne u ovom obliku kakav je bio do sada, nego će to biti kroz razne aktivnosti kao što su krosevi, takmičenja itd. Vidjet ćemo naravno šta će ove izmene doneti u pravom smislu reči, a narednih dana pokušat ćemo svakako da saznamo još više detalja. Majo. Hvala mnogo, bio je za naš Slobodan Cagić.